Cena jeste bitna, ali i u drugom planu kvalitet same izrade je sličan kod svih bure, vrlo slično izgleda od svih printera, a najveća stvar je u stvari u tome od čega je napravljen. Neko prvo bure moja od 500 litara pre 10 godina je koštalo 400 evra, otprilike sad je 650-700. Generalno rakija u Srbiji ne prati trenutno skok ostalih cena. Sad kad bi se vratio 8 godina unazad, jel bi istom tempom nabavljao buriće po 500 litara ili bi to radio još više ili ono oko koliko proizvedeš, ili bi mogao nešto da čuvaš u tankovima, pa onda puniti burad? Pa definitivno, rakija koja je u inoksu je tu, to je materijal koji je pogodan za čuvanje, ali pre svega se tu čuvaju više rakije tipa dunjavača, tipa recimo kruška. Ali ako gledamo šljivu, pošto mi ovde pre svega proizvodimo najviše šljive, tu je bure neprikosnoveno. Sve ostalo, tehnike koje su ustanovljene kod nas, čipsovanje, dobojavanje i tako dalje, ne daju ono što daje bure. U redu, radi se, nije to ništa otrovno, ali definitivno bure daje najbolji kvalitet. Ono što mi najviše gledamo, gledamo drvo od koga je to bure napravljeno, tamo gde nađemo najsuvlje prirodno sušeno drvo, tamo i poručujemo bure. E sad, bureći naravno da nisu kupljeni odjednom, kupuju se prema potrebama, onoliko koliko se rakija odradi za godinu, za koliko ima potrebe, tako se kupuje drugo, nije ni jeftino kupiti sve odjednom. Neki kvalitet samog podroma se ogleda u tome koliko ima srednje isluženih i isluženih buradi, ne novih. Novih naravno za neki novac uvek može da se kupi. Morate da napravite srednju staru burad koja su dobro kvaliteta, to ne možete da kupite. Bure mora da se kupuje od prve godine. Nije uputno da se u najnovije bure, onako kako ste ga dobili, stavi destilat i da zaboravite. Nekad je bila priča druga, stavite i zaboravite da je imate. Ako nešto morate da sačuvate u nekom dužem periodu u tom istom buretu, bolje da to bude 500 nego da bude recimo 200 ili 300 ili čak i neko manje bura toga.